osim sjajne energije na koncertima, pažnju publike, posebno ženskog pola, verovatno i muškog, privlači to je neverovatna griva, znači kosa koja, molim te, pokaži našem. Ti pokažem grivu. Koliko dugo si je negovao? Pa vidi, ja sam se u principu, od kad sam počeo sam da brinem o svojoj kosi, ja sam se u stvari dva puta ošišao i to na kratko. Jednom je to bilo, pazi, znam datume, 17. septembra 88. i 25. decembra 99. To su moja dva šišanja na kratko i ja se nadam da više, da, takvih više neće biti. Osim ako ne budem morao, ali nadam se da neće. I sad sve ovo ostalo je prošlo u znaku te duge kose. Ja nekako sebe, u stvari, ne doživljavam na isti način sa kratkom i sa dugom kosom. Pa recimo, ne mogu da kažem da sad ja imam neki zavet, jeli, koji uključuje i kosu, ali nekako drugačije je. Možemo mi da pričamo sad i o sujeveriju i ovome i onome, ali mislim da to nema veze bukvalno s tim stvarima. To je prosto kako se ko osjeća u kom izdanju. Znaš, nekome prija da nosi farmerke, nekome da nosi široke pantalone. E tako ja volim da nosim dugu kosu i ne doživljavam sebe kao ličnost koju ja želim da u sebi odnegujem bez te kose. Kako je neguješ? I reklama neka za šampon, kako niko nije ponudio. Kosu ili sebe? Znaš koga? Pa kosu, pazi, kosu ne negujem nešto preterano. Priroda je tu odradila svoje. Začudo, ja volim ovaj vruću vodu. Recimo, što nije dobro, da. Ali opet, eto, pokazalo se da ovaj... Hvala, Grojče. Eto, vidiš, mi čupavci, kako se ovaj... Dugokosi, kako se ovaj ispomažemo. Vidimo se. Dakle, najobičniji šampon, i to ne neki od ovih ultra šampona, ne znam kakvih. Ja uvijek kažem, nekad smo imali šampon od koprive, šampon od, ne znam, breze, lipe, ovo, ono, i koga je bolelo briga za bilo šta drugo. I dan danas mislim da su ti neki šamponi prirodni, u suštini cilj doći do njih. Znaš, e sad kad dođeš, onda kupiš one lepo od 5 litara, pa udri tuci. Ne, šalim se. Umem da promenim šampone prilično često. Znaš, ono, nikad se ne zadržim na jednom toliko dugo. Znaš, istresem onu bočicu, pa pređem na drugi. Evo, sad sam otkrio neki ruski koji je apsolutno fenomenalan. Ne znam gde ga je moja žena našla, negde ga je našla, hvala joj, ali vidjet ćemo šta će biti sledeće. E da, i naravno i regeneratori po defaultu. I šišaš se nikad? Kada sediš? Pa imam po neku sedu, moram priznati. Ali neću se šišati? Neću da se šišam, ne, to sigurno, ali što se tiče šišanja, pa na nekih 3 do 6 meseci padne mi na pamet, pa onda, znaš, ono, skratiš za ovo licko tek toliko da ne procveta i to je sve. Ali sad, dok li će ona stići, to stvarno nemam pojma. Mada moram priznati da je u nekim situacijama prilično nepraktično, ali dobro, Bože moj. Gumice su tu, pa sad. Hvala ti. Hvala tebi.